Dobroveče, Stefane, dobrodošao. Dobroveče. I čestit. Hvala. Vratio si se iz Ogulina u Hrvatskoj. Jeste. Zlatna medalja. Tako je. U juniorskoj konkurenciji, znači najteža konkurencija među juniorima, stariji juniori, konkurencija od 90 takmičara na celom takmičenju i ponovio sam se sa novim zlatom. Dobro, ali ti se takmičeš inače i sa seniorima, jel da? Jeste, u seniorskoj konkurenciji sam uspio da uđem u finale i da zauzmem četvrto mesto i to je naravno novi uspjeh s obzirom da sam u maju bio ove godine u Splitu na bouldering disciplini koja mi nije uža specijalnost, tamo sam zauzeo treće mesto u juniorima. E dobro, ova zlatna medalja koju nosiš ovde, sad mi sedimo nešto daleko iz nekog razloga, ne znam iz kog, pa ja to ne mogu da dohvatim, ali dobro. To je zlato, je li tako? Jeste. A ovo u ruci je šta? A ovo je srebrna medalja, odnosno izgleda drugo mesto. Zlako pločica, ošte ne izgleda kao srebrno, ali dobro. Pa dobro, morali smo nešto zanimljivije da napravimo. Drugo mesto, znači ukupan plasman seniorska kategorija za 2007. godinu. Dobro, mnogi gledalci Beogradske hronike će se sad verovatno pitati kakav je to sport, sportsko penjanje, kako to uopšte izgleda? Spada u kraljice ekstremnih sportova, postoje tri discipline, jedna je brzinsko, tu se takmičari naravno trkaju sa vremenom, druga je bouldering, to sam spomenuo sad što je bilo u Splitu u maju 2007. To je otprilike nekoliko stena, manje visine i sa preteškim detaljima, mogu slobodno tako da se izrazim, jer su stvarno teški. I treća disciplina, to je dužinsko penjanje, tu su smerovi od po 20 i nešto metara, nekoliko detalja i naravno to treba osvojiti. Dobro, s čim se ti takmičiš? Gde si najbolji? Najbolji sam bio sada u Hrvatskoj, u starim juniorima i zauzeo sam zlato. Kod nas srebro u seniorskoj, državno za 2007. Dobro, ako se te, naši gledalci tebe dobro sećaju, mi smo tebe snimali pre, na primjer, 3-4 godine, ali tako? Jeste. Ti u svojoj sobi, bar si imao tada, imao si neki zid na kome si trenirao, kako to izgleda danas? Vrlo zanimljivo izgleda, s obzirom da ja mislim da sam ja jedini u Srbiji koji ima u sopstvenoj sobi trenažer za vežbanje sportskog penjanja. Znači to koristim u zimskom periodu i sada sam to koristio pred takmičenje u Hrvatskoj gde sam uspeo da zauzmem zlatnu medalju. I odlično ti ide očigledno. Da. Osvojiš zlato, treniraš u sobi i osvojiš zlato, pa to i nije tako loše. Nego šalim na stranu. Uslovi pretpostavljam da su loši ovde kod nas. Ali koliko su recimo devojke zainteresovane? Je li ih ima? Pa ima devojaka. Mislim, tu se ne pravi neki kompromis. Sve jedno, totalno. Mislim, sve zavisi od želje. Šta je ono što te čeka u narednom periodu? Čeka me 2008. Ne znam na koje ću takmičenja tačno da idem, ali verujem da ću na veći deo takmičenja da odem. Naravno, tu me podržava i moja škola, Evropska poslovna škola Milutin Milanković, samo sam treći razred i oni mi pomažu naravno da stignem i da naučim potrebno gradivo i da stignem i na takmičenje, pošto dosta odlazim iz škole i to. Dobro, odlično ti ide. 23 zlatne medalje. 23 zlatne medalje, dobro. 50 ukupno, 64 takmičenja u karijeri do sada. A dobro, kad se neko navikne tako na zlatne medalje, je li ti malo smeta kad to nije zlato, nego recimo srebro ili neka bronza ili nešto? Pa, smeta, je li da? Znate šta? Smeta, pa da. Pa ne mogu baš da kažem da mi sad smeta, jer je svaka medalja naravno sledeći uspeh, što vuče naravno ka dalje. Ali zlato je zlato. Zlato je zlato, naravno. Dobro, da ti poželim, eto, u 2008. još puno zlatnih medalja, vidjet ćemo se mi ovde još u studiju Beogradske hronike i hvala ti što si bio gost danas. Hvala i vama. Dakle, upoznali ste momka sa 17 godina, 23 zlatne medalje.